Sunce će malo da mi smeta. Evo pogledajte, tu je ova cisterna sa ove strane koja je zakačena za ove četiri koje su pale i cisterna sa ove strane koja je takođe zakačena za ove četiri koje su pale. Procena je da te cisterne ne treba i ne sme da se slanjaju, tako da su one vezane za ove četiri. Ustaničenje je do sada odveženo 8 i jedna jutros 9. Ovde su ovih 6 i u Pirotu su 6 i ona koju ne brojimo, to je ona Brown. Šta će se danas raditi? Ne znamo, tek pretpostavljam da se radi o pripremama za podizanje ovih cisterni ili pak najpre za istakanje, a potom za podizanje. To nam niko neće, ne može, ne sme da kaže. Do kada, ne znam. Moja moralna obaveza je bila da dođem i da vam pokažem kakvo je stanje danas, dragi moji Piroćanci i vi koji gledate ovaj portal. Ljudi su mi skrenuli pažnju kako izgleda pšenica koja je nikla. Evo, pogledajte boju. Žut. Otvoren je sad ovaj put Knjaževački, može da se ide. Evo, to je to. Pogledajte kakve je ovo žito. Neko će nadoknaditi. Morate da nadoknadi štetu ljudima koji su ovde sejali.